Otprijedi konja. Odakle mi konjak? Nešto se... Oj, oraje, ustaj mala zora je, ustaj mala veži kera, svanu zora bela. Ustaj mala veži kera, usta zora bela. Bliže. Tamo njega. Ajde. Pevaj. Zapuštaj. Pevaj. Dušo, imam jednu želju, da ti tvoja medna usta još jednom poljubi. Pa da te nikada iz sna ne probudi. Ništa me ne boli, samo mu se srcu rana pozleđuje stara. Pa da te nikada srcu iznedara. Gotovo. Bravo, Bićo, bravo. Bravo. To je to. A ono što si Dobrini pevo? Ne, Ne, ozbiljno. ne. Neći.